Više nam treba, jer šta, zašto? Dobro, ovaj dečko i bruk ima, ne može da radi. Pa to ti kažem. Čekajte, mogu. Ali, kako ja sad ispala bi zadnji kreten, da ja sad kažem... Da mu dam šta pić. Da mu dam šta pić. Ako dam, stani i reći će, ljubomorna matorka, ljubomorna na u lepu devojku. Ma tu ne mogu da ga pogodiš nikako. I aj sad ti budi pametan, najgori spoj, da je bilo ko drugi, ja bi to lako. E pa god... Za mene najgori spoj. Za tebe ne znam stvarno. Ali čekam, ali da će se do nedelje nešto promeniti. Da, ako se neko posvađa sam. Ha, neće se. Nikad za ne...